dobro vidimo čega je. Kapiramo na boj kule. Pa ne može da me boli kurac kralju, ne može da me boli kurac. Što ti sećam ti nam, kažem. Ne možeš sam ti. Svaki dan mi svoj. Bolja strana se mi sam minala 2000 i pa treba da si vidiš šta. Ja sam jutro rekao da lepo. Samo što nisam slobu kumena njega. Bolja strana, ja sam bolja smirao. Ja sam se trenutno na pijenu. Uzim me ti pričao. Minera, meni pare... Uzim me ti pričao. Isto. Kažiš lepo, dala sam tome zbog toga. Dala sam tome, me razumeš? Ne, ne, možda vidiš do kozina. Meni ne, ja sam se trenirao i na 500 i na 700 dinara. To niko nije imao 500 i 700 dinara. Dala sam ovo. Kažiš lepo, dala sam zato što moram da dam. Rečeno mi da dam. Pusti me bre, pičku mater više foliranja. Folirana ta puna ura s ovim. Daj onda ja ne znam da pokupim, gde?